Govor ruskog predsjednika Vladimira Putina u Sočiju izazvao je pravi politički zemljotres, ali su njegove reči i na zapadu odjeknule i kao svojevrsno ismevanje Europe. Reč je o Putinovim komentarima na vesti da su sumnjivi dronovi nadletali vazdušni prostor NATO-a. I na pitanje da li je on poslao dronove u Dansku, Putin je odgovorio da je u redu i da to neće više raditi. Neću slati dronove u Dansku, ni u Francusku, ni u Lisabon, rekao je ruski lider. Zatim je dodao, mislim da smo se dosta šalili sa dronovima i obećavam nećemo ih više slati u Dansku, rekao je i zaključio da NATO to koristi kako bi širio paniku i stvarao napetosti, čime samo pojačava rizik od sukoba. Putin je ironično prokomentarisao i nastojanje Europe da uprkos sopstvenim problemima nastavlja da provocira Moskvu i zato je zaključio tako ti dođe da im kažeš smirite se, spavajte mirno, bavite se sopstvenim problemima, rekao je Putin.